Dejane, dobar dan. Dobar dan. Upravo pišem tekst, izveštaj sa utakmice i ono što je, kako su napisali ljudi iz rukovodstva Tanas Korajića obeležilo ovaj meč pored vaše značajne pobjede, naravno, je povreda najmlađeg igrača Đorđević. Ja tebe znam, hvala te što se javio. Vi ste i jutro se juče obišli malog i reci mi kakva je situacija. Pa situacija je dobra, nema trenutno bolove i danas je hitno prebačen za Niš gde će mu biti operisana ključna kost. I u dobrom je stanju, mi smo bili kod njega, okej je dečko. Sad ne znam, još nemamo tačne informacije za koleno, šta se desilo tačno. Znamo da mu se čašica okrenula, pa tako da to će u Nišu sve završiti. On kako je pao, je povredio ključnu kost i kod doskoka, pretpostavljam, i nogu. Prvo je nogu, pa onda, ja mislim, ključnu kost, da, znači, bilo obrnuto. Prvo je nogu, pri doskoku je koleno, pa u padu je i ključnu kost. Reci mi, on je bio primljen kod vas tamo i ono što ste vi mogli da uradite i lekari su uradili. Međutim, koliko sam te razumeo, zbog, ajde tako da kažem, da se ne plaše ljudi, zbog neophodnosti operacije, da li da kažem ozbiljnosti, on je jutros, je li tako, prebačen na kliniku u Niš? Da, da. Prebačen je direktno za Niš, verovatno su i njegovi roditelji su čekali da se njegovi roditelji dođu u Kladovo i onda su se u dogovor sa lekarima prebacili su se u Niš. Ističe se korektno ponašanje svih vas, gledovci su aplauzom Đorđevića ispratili i evo da se nadamo da će se brzo oporaviti i da se vratiti normalnom životu i naravno fudbalu. Naravno, i mi se nadamo da će što pre da se vrati naš protivnik, ali i saigrač u jednom ruci, što pre na terp. Inače, znam, želimo brzo oporavak. Da je utakmica bila fair, korektna i da je ovaj pad na neki način nehotičan i da nije bilo nekog grubog nasrtaja. Ne, sve je bilo u najpoštenije. Prijateljski meč, znači bez povreda, bez ičega, bez kartona, nažalost to se dogodilo. Ti si mi rekao da imaš fotografiju, pa ću te zamoliti da mi pošalješ i to. Da, naravno, poslaću vam, nije nikakav problem. Hvala lepo i želim uspešne igre u Srpskoj ligi, samo napred. Hvala puno. Pozdrav, Dejane. Prijatno.